Prošla godina je bila izuzetno teška. Kada smo hteli da otvorimo granice za Srbiju, Balkan je zahvatio drugi talas epidemije zato što su naši lekari insistirali da zatvorimo granice i tako osiguramo da nećemo izgubiti kontrolu nad virusom. Sada je mnogo toga drugačije. Znamo više, imamo vakcine i brze testove. Evropska komisija je sada ostavila mogućnost zemljama da odluče da li će prihvatiti vakcine poput Sinopharma i Sputnika V i posle razgovora sa našim lekarima mi smo ih odobrili. Nama se ne odobrava da ih mi koristimo, ali ih za potrebe putovanja i ulazak turista mi prihvatamo, objašnjava ministar turizma Grčke i dodaje da će za srpske turiste biti otvoreni granični prelazi i sa Severnom Makedonijom i sa Bugarskom. Ulazak u Grčku bi trebalo da bude mogući pre početka sezone. Od sredine aprila grčki ministar napominje da u tom periodu neće biti otvoreni svi prelazi, već će ulaz biti moguć samo preko Bugarske. U aprilu granica neće moći da se pređe sa antigenskim testom. To će biti neka vrsta probnog otvaranja granica kako bismo na vreme rešili potencijalne probleme i bili spremni za taj veliki dan kada ćemo otvoriti granice za sve i dočekati veliki broj ljudi, kaže on. On se osvrnuo i na neprijatno iskustvo kada je prošlog leta deo srpskih turista bio vraćen sa granice i nije im bio dozvoljen ulazak u Grčku. Mogu da ih uverim sa sigurnošću, već sam rekao da će se otvoriti svi granični prelazi, tako da neće biti čekanja, redova i velikih problema. Mi gledamo unapred, planiramo i vidimo kako se stvari sa vakcinacijom odvijaju u Izraelu. Zbog toga smo sigurni da će sve biti u redu. Grčka je našla sistem i spremna je da ga implementira. Raširenih ruku čekamo našu srpsku braću, uvereva grčki ministar. On navodi i da će mere biti blaže u odnosu na prošlu godinu, jer sada znamo više i imamo više iskustva. Pravila su dostavljena vlasnicima hotela i plaža. Sve će biti nadzirano, napominje grčki ministar turizma. Ističe i koliko srpski turisti su bitni za grčke ugostitelje i koliko se njihov izostanak osetio prošle godine. Srbija je veoma važno tržište za nas, pogotovo za sever naše zemlje. Srpski turisti su lojalni i vraćaju se iz godine u godinu. Ugostitelji su me molili, idite u Srbiju, pričajte sa našom braćom, otvorite naše granice, teško nam je bez njih i to je nešto čemu sam morao da se povinujem, zaključuje grčki ministar turizma.